Dragi gledaoci, dobrodošli. Pratite kanal Nauke i umetnosti Brains Televiziju. Naša današnja gošća došla je upravo iz hladnih krajeva Rusije. U pitanju je Natalija Radivojević, koja je između ostalog vrsna studentkinja i višestruko nagrađivana pravnica. Natalija, dobrodošla. Hvala puno što si pristala da budeš naša gošća i da nam preneseš između ostalog svoje utiske i da nam otkriješ tajne svog uspeha. Evo za početak, ako možeš da nam se predstaviš i da kažeš zašto sam te baš najavila kao gošću iz Rusije. Dobar dan, draga Aleksandra, hvala tebi i hvala produkciji vaše televizije. Dobar dan, dragi gledaoci. Ja sam Natalija Radivojević, trenutno sam master student na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, gde pohađam međunarodno pravni modul. Istovremeno sam stipendista Rosotrudničarstva i student ambasador Ruske federacije, tačnije Finansijskog univerziteta pri vladi Ruske federacije. Pretpostavljam da je zapravo to i bio onaj inicijalni moment kada si se odlučila da me nazoveš, da me predstaviš na način na koji si me predstavila. Tako je. Hajde da se sada vratimo na početak. Ovo sve deluje kao izvanredan uspeh i posebno za tako mladog čoveka je nešto nesvakidašnje, ali da vidimo kako su krenuli ti prvi koraci vezani za nauku. Iskreno da kažem, zaista i jeste jedan izuzetan uspeh, zato što biti nosilac ovako počasne titule stvarno je izuzetan i osjećaj i mogućnost da se utiče, da se prosto predstavi i promoviše sam program studija u Rusiji. A kada je reč o mojim početcima, mislim da bi to onda trebalo da se vratimo u osnovnu školu koju sam ja pohađala u Lajkovcu, osnovnu školu Mile Dubljević, gde sam bila učenik generacije. Zatim je bila srednja škola gimnazija u Lazarevcu, gde sam pohađala prirodno-matematički smer. I još u tim, da kažem, gimnazijalskim danima, ja sam od uvek pokazivala sklonost ka različitim takmičenjima, gde sam imala prilike da učestvujem na okružnim, na republičkim i da osvajam različite nagrade. Kasnije, pred sam kraj gimnazije, posećivala sam različite fakultete, prosto želela sam sebe da pronađem, išla sam na različite dane otvorenih vrata i onda u nekom momentu, da kažem, prepoznala sam pravni fakultet, prepoznao i on mene i zapravo taj prvi moment kada sam ja odlučila da posetim pravni fakultet, bilo je na mojoj drugoj ili trećoj godini gimnazije. Ja sam naime otišla na dan otvorenih vrata za Svetog Savu 27. januara na pravni fakultet. Imala sam prilike da čitav dan provedem tamo, da vidim da upoznam upravu fakulteta, da vidim prostorije, da pratim kako se prosto dešava šta. I onda kao kruna svega toga i ono što je zapravo dragulj pravnog fakulteta jeste bilo takmičenje u besedništvu koje sam ja tada posmatrala kao mali gimnazijalac. I onda sam ja poželjala da budem deo takve institucije. Institucije koja je toliko stara, prosto koja je stecište i da kažem osnova polazna neka za sve buduće pravnike, za sve eminentne stručnjake i za sam kadar koji je generalno u samom vrhu naše države. Spomenula si da si išla na prirodno-matematički smer. Gde je tu presudila ljubav prema društvenim naukama? Da li je to baš taj moment kada je... Da li si imala uopšte dvoumljenje između nečega što bi bilo vezano za ono što si 4 godine pretežno učila ili je nešto opet drugo bilo u pitanju? Izuzetno je zanimljivo to što ste pomenuli, zato što posebno za vreme tih gimnazijalskih dana i osnovne škole ja sam uvijek nekako pohađala takmičenja u oblasti, na primjer, fizike, matematike. Naravno, pohađala sam i takmičenje u oblasti istorije, ali u nekom momentu, baš u gimnaziji, ja sam shvatila da sve oko nas jeste uređeno, da postoje različiti propisi, norme i pravila. Ali isto tako, shvatila sam u najranijim danima da je život mnogo širi i od propisa i od prava. I da je onda neophodno te određene norme shvatiti na odgovarajući način, tumačiti ih, prilagoditi ih i onda na taj način prosto nekako naći meru između onoga što jeste pravedno i onoga što se stvarno dešava u životu. Mislim da je to izuzetno teško, da je to jedan veliki izazov i da svaki put, mislim, stalno ljudi smatraju da je pravo isključivo kao neko bubačenje. Zapravo, mislim da vam treba izuzetna logika da shvatite ono što je zakonodavac hteo da kaže i onda da imate takvu sposobnost da to prilagodite stvarnom životu. Svaki put je drugačije i to je za mene zaista jedan izazov i iz tog razloga sam nekako odlučila da krenem tim putem. Sada nas, između ostalog, zanima taj moment odlaska u Rusiju, odnosno kako su izgledale prvo 4 godine studije ovde u Beogradu na Pravnom fakultetu, a kada dolazi moment odlaska u Rusiju? Ta prva godina, taj proces čitave adaptacije, to je nekako delovalo konfuzno. Jedan student, onako studentkinja zapravo, u moru 1500 studenta,
bori se za svoje mesto, za svoje onako mesto pod suncem i na tom pravnom fakultetu. Pravni fakultet je stvarno jedna institucija. Mislim, nema potrebe govoriti o instituciji kao što je takva, jer njegov odškolovani kadar, njegova tradicija i sve što on do sada je stvorio je stvarno na jednom izuzetnom glasu i poziciji. I onda biti student na takvom fakultetu je velika čast, ali boga mi i odgovornost. Za mene to nikada nije bilo kao samo da dobijem diplomu, da diplomiram i završili smo. Ja sam zato želela uvek da učestvujem na različitim neformalnim edukacijama, na takmičenjima na fakultetu, pohađala sam brojne studijske grupe. Upravo kada smo već kod tih neformalnih aktivnosti, da li je tu bilo nešto što bi istakla kao što su simulacije suđenja ili nešto slično tome? Da, toga je baš bilo na pregršt. Evo, izdvojila bih recimo takmičenje o sudi diskriminaciju kod Poverenice za zaštitu ravnopravnosti, gde sam ja zajedno sa svojim kolegama učestvovala i imali smo plasman u polufinale. Zatim izdvojila bih i takmičenje koje je organizovalo Evropsko udruženje studenata prava ELSA Beograd u oblasti krivičnog prava, gde smo moj tim i ja osvojili prvo mesto. Takođe, bile su brojne prilike da učestvujem u BIMUN-u, Beogradskom modelu Ujedinjenih nacija, jer sam ujedno bila i član kluba za Ujedinjene nacije kod nas na fakultetu. Tako da, ta iskustva koja sam ja stekla kroz pravni fakultet, to nikada nije bilo samo kao biblioteka i knjiga. To je bila mogućnost da vidim kako realno stvari funkcionišu, kako se dešavaju i da prosto negde pronađem sebe i da odlučim kojim putem ja dalje želim da krenem. Hajde da izvojimo onda to takmičenje na kome si zajedno sa svojim timom osvojila prvo mesto. Kako su izgledale pripreme za to? Kako izgleda samo takmičenje? Koliko vas fakultet zaista priprema za to, a koliko vi sami morate da se angažujete oko toga? Kada je reč o tom takmičenju u oblasti krivičnog prava, to je organizovala studentska organizacija. Postoje takođe žiri koji je činio gospodin Dragoslav Ljubičanović, koji je trenutno sekretar Upravnog odbora Advokatske Beogradske komore, docent Ivana Miljuš i takođe bio je neko iz organizacije, tadašnji predsednik organizacije. Moj tim je se sastojao od 4 člana plus ja. Mi smo imali, dobili smo slučaj ranije, trebalo je da se pripremimo, da napišemo svoj podnesak, tužbu, odgovor na tužbu. Mi smo se trudili da to uradimo samostalno, ali s obzirom da smo tada bili druga godina pravnog fakulteta i da zapravo nismo još uvijek bili položili krivično pravo, onda smo sopstvenim angažmanom i uz pomoć profesora koji su nam pomagali, dospeli u finale i moram da kažem da smo imali priliku da pobedimo čak studente sa četvrte godine. Koji je sledeći korak bio u samom školovanju? Treća, četvrta godina, ipak se tu sužavaju već i pretpostavljam da se biraju određeni izborni predmeti. Možda bih izdvojila jedan projekat na kom smo radili zajedno sa koordinatorom Markom Jovanovićem, koji je inače profesor na međunarodnom privatnom pravu. Reč je naime o određenom pravničkom istraživanju koje smo radili sa londonskom advokatskom kancelarijom Allen & Ivory i mi smo tada bili podeljeni u dva tima, svaki tim je imao koordinatore, a inače bili su izabrani kao studenti dvoje sa osnovnih studija, dvoje sa mastera i dvoje sa doktorskih. Ja sam imala tu čast i priliku da budem izabrana, da budem kao jedan od studenata sa osnovnih studija i mi smo tada zapravo trebali da napišemo sobstveno mišljenje kako je uređeno određeno pitanje u srpskom zakonodavstvu i onda da ga mi ocenimo. I ono što je bilo jako važno jeste da profesor Marko je baš želeo da čuje naše mišljenje i kako to mi mislimo. I čak sami advokati iz Londonske advokatske kancelarije, oni su rekli u redu je, mi stvarno možemo da pogledamo šta je neki zakonodavac rekao, kako je to rekao neki profesor, ali mi hoćemo da čujemo mišljenje omladine, a posebno omladine koja se školuje da jednog dana prosto bude ili profesor, ili advokat, ili sudija. To je zaista jedno neverovatno iskustvo za mene bilo. Kad smo već kod sopstvenog mišljenja, pretpostavljam da je nešto slično i sa besedama, odnosno to iznošenje na određenu temu, određenih činjenica. Kakvo iskustvo imaš vezano za to? Ja sam bila jedno vreme i deo debatnog kluba na Pravnom fakultetu. Pored toga imala sam prilike da učestvujem i u programu koji se održavao na Privrednoj akademiji u Novom Sadu. Bila je debata u vezi sa nasiljem u porodici, pošto su bile izmene u porodičnom zakoniku vezano za nasilje nad decom. Bili smo podeljeni u dve ekipe. Jedna ekipa je bila za nasilje nad decom. Moja ekipa konkretno je bila protiv nasilja nad decom. Mi smo tada ostvarili pobedu i moram da kažem da sam ja bila proglašena za najboljeg govornika, što je zaista bilo jedno prelepo iskustvo. I mislim da svaki student treba da prođe taj kurs ili retorike ili debate, prosto nekog javnog nastupa, jer vrlo je važno da ono što mislite i ono što znate umete da iskažete na pravi način.
Koliko misliš da si uspela u svemu tome, da zaista utičeš na nekog drugog? Pa mislim da bi možda bilo pretencijozno da kažem da sam uspela sada da utičem, ali mislim da dosta radim na tome i da je to nešto u čemu ja konkretno želim da napredujem i da prosto ostvarim tu vrstu komunikacije sa publikom ili nebitno sa osobom sa kojom govorim, jer to je nešto jako važno. Ja sada imam 23 godine i mislim, na početku sam svoje i karijere i svega toga, ali svakako mislim da sam ostvarila progres u odnosu na onu gimnazijalku koja je tako izgubljena malo i uplašena došla na pravni fakultet, našla se u toj masi od 1500 studenata. Mislim da sam iole savladala neke osnovne principe javnog nastupa i da prosto svakako vremenom i gostovanjem u različitim emisijama, učestvovanjem na različitim tribinama ili kao recimo sinoć sam imala svoju prvu tribinu na pravnom fakultetu. Mislim da su to stvari koje i te kako doprinose mom iskustvu i toj mogućnosti da ja zapravo utičem, a samim tim i da menjam nešto. Upravo je tribina koja je, odnosno konferencija održana na pravnom fakultetu, bilo moje sledeće pitanje, o čemu se tačno radi? Ta tribina zapravo jeste bio događaj koji predstavlja jednu širu inicijativu, gde zapravo je bila moja namera da najavim saradnju Ruskog univerziteta, tačnije svog univerziteta, Finansijskog univerziteta pri vladi Ruske federacije i svog drugog univerziteta, Beogradskog univerziteta. Tribina je održana na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, a čitav projekat se sproveo uz pomoć internacionalne consulting grupe iz Beograda, čiji je predsednik Taras Stojković. Inače, čitavo udruženje internacionalna consulting grupa jeste udruženje koje je moje prve ruske korake pomoglo i ohrabrilo me da dalje napredujem. Koji je sledeći korak kad smo već kod daljeg napredovanja? Sljedeći korak jeste, osim povratka u Moskvu i tamo uspješnog završetka ove godine i ovog semestra, moj master u oblasti međunarodnog prava na Predsjedničkoj akademiji nacionalne ekonomije i državne uprave, koji treba da startuje od septembra ove godine. I mislim da svakako ću se potruditi da što više promovišem akademsku saradnju između Beograda i Moskve, odnosno Srbije i Rusije, jer smatram da je to nešto što je izuzetno važno za naš napredak i također mislim da studenti i omladina nisu u dovoljnoj meri informisani o mogućnostima studija u Rusiji, a mislim da svakako Ruska federacija može dosta toga da pruži i da svakako i student ili mlada osoba koja tamo ode može da stekne izvanredno iskustvo. Natalija, hvala na odvojenom vremenu i želim ti puno sreće u daljem radu. Draga Aleksandra, hvala tebi, produkciji Brains televizije i ja se nadam da ćemo se uskoro videti sa nekim novim vestima. Dragi gledaoci, hvala što ste nas pratili. Ostanite uz program Brains televizije.